Trenutno radimo iskop za obalni zid na levoj obali reke. Nakon toga će se izvršiti betoniranje temelja, zidova I ostalih elemenata konstrukcije I nakon toga ćemo pristupiti desnoj obali reke I izvesti istu stvar. Da li možemo da čujemo koliko je vremena potrebno za sazrevanje materijala da bi se postavila konstrukcija onako da se već ugleda most? Pa, za beton već po pravilima treba da odstoji nekih 28 dana, ali oplata ukoliko stoji moguće je nastaviti radove I postoje znači, načini I metode kako će se nesmetano bez obzira na to, recimo oplata kad se bude bila betonska ploča, sve radove ćemo raditi, a pod oplatom, znači izbetonirat će se, a nakon toga ćemo raditi sve radove koji idu posle betoniranja, neće se skidati oplate dok konstrukcija ne postigne potrebnu nosivost. Da li se radovi odvijaju dinamikom koju ste planirali? Pa, za sada se odvijaju dinamikom koju smo planirali.